Možda to nema kakvi strela. Pa možeš, ali nećeš. Pušti da vidimo gdje će bije. Ne znam da li se stoji ili da pustite ovaj jedno. Ona je na obliku. Ajde pustite na to. Da vidimo da... Evo. A put... Evo da vidimo da... Daj smanju da predbacimo tako. Prasno.